Zadrži 4, izbaci 4, piće za plažu. Ajde krenemo jako. Korona. Korona. Ja, to je baš dobro piće. Za plažu. To je za plažu. Moram da zadržim koronu. Da, ja bi morao, brate. Nikad mi ne bi palo na pamet ovako da je uzem da otvorim, Tako, ali na plaži kad je si vidim... na moru, Jo. sjaje, onako. Da. Ajmo dalje. Pina colada. Sad onako da ti stavi... Pinja kolada. Ne znam, nekako pinja kolada ide s onim mlekom, jel tako beš? Jeste, da. Ne mogu to za plažu. Nešto žestina neka ili pivo, to je. Ne ide. Bacam. Aperol špric. Apelo zadržavam. Ja ne volim, ali na plaži baš zna da legne. Pivo. Pa u ovom slučaju bi sada izbacio pivo jer sam već uzeo koronu. Ali dobro, nekad hoćeš i pivo. Ne, izbacujem. Špricer. Pa i špricer mi je isto kao je apelo špric, tako da bacam i to. Dobro. Ajmo sad jedan koktelčić. Mojito. Ja nisam fan mojita, tako da bacam i mojito. Bacaš Morat ću mojito. baciti mojito. Šta mi je ostalo? Ostalo ti je voda. Dosta korisna stvar. I ostali su ti razni sokovi. Što je sasvim okej. Zapravo si, kad pogledam, dosta dobro odabrao. Tako je. Sve sam pokrio, cirne pivo, malo aperol, kad se napim voda, malo da Se me vratiš. povrati i to je to. Odlično.